Alo, Dobar dan, da li je to Dragan Jovanović? zavisi ko pita. Draško Pavlović ovde, zovem iz vaše banke. Mobilni pretplatnik trenutno nije dostupan, molim vas da pozovete kasnije. Pa s kime onda pričam? Dragane, prekinite sa izmutavanjem. Ne čujem vas, nešto mi krči Hteo sam da vam kažem da vas banka časti sa 5000 evra. Evo izašao sam iz tunela, se recite slobodno. Znači čujete me? Čujem. Da li ste dobili SMS poruku u kojoj vas obaveštavamo o nedozvoljenom minusu? Jao, nisam, majke mi. Nemoguće, poslali smo vam danas bar 5 puta. Ukrali mi telefon, deca se igrala pa se zaigrala, otkud znam, negde su izgubili blato, ne znam. Pa sa čime sada pričate? Ja i ne pričam, ja sanjam i to noćnu moru. Kakvu noćnu moru? Da me zove banka za neke pare i nikako da se probudim. Dragane, budi se! Dragane, budi se! Aj me pozovi ponovo da vidim ja sam se probudio.